Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu EuroRus emisiju sa Stevanom. Ja sam Stevan Radivojević, ili ti je Stevan S. Rus, a vi gledate YouPlanet televiziju. Nadam se da vam se dopadaju sve naše emisije, jer se zaista trudimo iz nedelje u nedelju da budemo sve bolji i bolji. I da su nam gosti sve zanimljivi i zanimljiviji. Protekla nedelja prošla je u znaku Story Partija, zatim njegove revije, gde su bili zaista samo, gde je zaista bilo samo krem de la krem de la društvo. U mom studiju danas jedan od najomiljenijih kreatora Srbije iz Balkana, Bata Spasović. Bata, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, dobar dan. Kako sam ulozi voditelja? Pa, fantastično. Ne, ali super, super. Pratim ja što radiš. Hvala. I naravno. Dobrodošao. Mislim, inače, pratim tvoj rad u svakom smislu. I ovaj super si, mogu da te pohvalim, baš dobro. Hvala, Bato, zaista se trudim i ovde gostuje samo zaista ljudi koji imaju šta da kažu. Evo. A sledeća osoba koja ima šta da kaže je žena koja oblači najozbiljnije likove i likuše Balkana. Ona je trenutno najpopularnija srpska stilistkinja, Elena Nikolajevna. Elena, dobar dan i dobrodošla. Ćao, Stevane, kako si srce? E, pa ja sam super. Uglavnom ovde gostuju samo moji drugari i prijatelji, tako da ćemo se mi osjećati i ponašati kao da smo u dnevnoj sobi. Zato sam i kod tebe došla u papučama u dnevnu sobu. Kako vam se dopada moja dnevna soba? Pa lepo ti je, mogu se reći, prijatno. Nije kao u bulevaru, palata umetnosti Madlena. A, palata Montesquieu. Bato, zaista si zadao domaći zadatak. Pa znaš šta, ali ja se, hvala ti, ja se zaista trudim da zaista, mislim, danas pre svega sebi domaći zadatak, jer, kako da kažem, svaka revija je naš kao, šta ćeš sada? Kao, šta ćeš sada, gde ćeš sada i to. Međutim, evo vidiš i ovo posle Belog dvora i dva hajata koji su zaista bili scenografski drugačiji, produkcijski. Eto, desila se palata umetnosti koja je stvarno drugačija, moraš priznati. Super je mesto, odlično mesto, kako da kažem, u svakom smislu. Lepšeg mesta trenutno nema. Trenutno nema, a ja sam zaista tragao sam gde to može da se udrži revija. I nekako je to spontano došlo. Ekipa iz Septera je to, što kaže, prihvatila već u prvom, što se kaže, razgovoru. I drago mi je da sam ja prvi koji je otvorio zvanično, tako da kažem, palatu umetnosti sa jednom velikim događajem, tako da kažem. Ja sam inače... Pošto ovo više nije samo puka revija, nego je već to, moraš priznati, već neki događaj. Pa nije izgledalo kao revija i nije ni bilo. Pa to, kažem da. Pogotovo što je to prva revija u jednom takvom... Da, drugačije. Madlena ga je nazvala zapravo, nije palata, nego, čekaj, ne mogu da se sjetim. Dala je pravi naziv za to, zato što sam ja radio neko slikanje kada se to pravilo. Da. I zaista kada je sve pohvale gospođi Madleni Cepter i kada nam je ona pričala o tome, meni mi je delovalo kao nevjerovatno da će to zaista tako da izgleda. Aha. Zapravo izgleda još bolje nego... Fantastično, mislim, i video si one predmeti primenjene umetnosti koje zaista plene. Od nulte vrednosti, mnogo moćno izgleda. On je uvek i volela umetnost i verovatno je videla u tvom radu umetnosti. Pa, zato mi je posebno i drago, zato što Madlena na kraju krajeva je podržava umetnost i umetnike. I tamo ne može svako. Da, ne može svako i zato mi je upravo i drago da smo zaista, da je prosto videla potencijal, što se kaže, u mom radu i da... Kako smo se nahvalili? Pa ne, pa li mislim, kako bi ti rekla, ti si established dizajner u Srbiji. Hvala, da. Nema on šta od tebi da gledaju, ti si ime. Dobro, hvala ti, da. I ozbiljni grad, imaš ozbiljni brand godinama. Pa već... Koliko godina zapravo ti baš traješ? Pa znaš šta, tu je nekako 28, pa bližimo se skoro 30 godina. Koliko mi imamo godina, to nekako... Da, otprilike. Pa sam da stalo lažem za godine, to je to. Ej, sad kako se bližiš na 30, ja sad nešto se spaljujem. Da, normalno. 30 godina karijera. Imam kao brand, te samo 10. Postojanja brenda, tačnije, mislim, stvarno mi ono malo bi uplaši. Ali tako je kako je, mislim, 30 godina. Bližimo se. Svaka čast, Bato. Elena, koliko je danas tebi kao zaista najuspešniji stiliskinji kod nas trenutno? Hvala ti, ja ne osjećam se kao najuspešniji. Šta je u stvari uspešnost? Ali moram da kažem... Uspešno je biti tražan. Da, ali si stvarno postavila standarde. Stvarno se što tiče u svetu stilista, osoba koja je zaista postavila standarde na pravi nivo. Znaš, dosta je tu bilo lutanja, dosta je tu bilo različitih... Dobro, dok se tražiš, dok učiš ti... Jeste, jeste, jeste. I dok nađeš osobe koje ti odgovaraju tvom nekom... Senzu, da, tako je. Da li su uopšte ovde osobe koje nam odgovaraju?
Pa ima, naravno da ima. Ima velikih artista i stvarno velikih umetnika s kojima možeš da komuniciraš super i da napraviš super rezultat. Mislim, ja sam stvarno imala te sreće što zaista me traže žene, neke sa kojima se baš pronalazim. Jako je bitno da ispipaš tebe, da znaš, nađeš se energetski i da... Stvarno su fenomenalno, baš posljednjih... Ovo, za sada, u posljednjih par meseci, to što sam radila, je stvarno sve bilo wow. Znači, radili smo Tanju, radili smo Eminu, radili smo Editi album, ponovo radim sa Editom i stvarno radimo nešto totalno fresh, skroz novi fazon. I radila sam se Nidi, jedan spot koji jedva čekam da vidite, pošto je potpuno van njenog... Ona ti je baš interesivna. Da, ona je van. Izvukla sam iz Safe Zone i taj reditelj Anže je genijalan. Bukvalno smo bili wow, imali smo jedan dan da pripremimo. Volite reditelji? Pa ne, zavisi kako ko sa kim se ne svađam, ali uglavnom sam pravo. Dobro, Elena, reci nam, kako komentarišiš kao naša najpopularnija stilistkinja trenutno? Ja, nemoj da me zoveš tako, molim te. Stalno me prekidate. Neprijatno mi da me zoveš najpopularnije. Pa nisam znao da te kudim, ali kudit ću te posle. Ili u nekoj drugoj emisiji kao nekada. Okay. Ajde, oprostit ću ti ovo. Pa ne, zaista govorim istinu. Hvala, znam. Koliko je danas teško baviti se vašim poslom, s obzirom da se danas svako drugi bavi modom, da stilisti nisu školovani i da je danas svako drugi modni dizajner koji ima malo više para da uloži u posao? Pa ja mislim da je to dobro, zato što se onda vidi ko zna, ko ne zna. Publike ima za sve, nikome ne manjka ni posla, niti klijenata. Tako sam ja nekako razmišljao. Zato što ti imaš, ti si izgrađena ličnost. I onda ti kada si izgrađena ličnost u svakom smislu, niko tebi, ko je tebi konkurencija, ti si sam konkurencija sebi. Ja sam sebi isto i meni je drago kad vidim nekog. Ja bih volio da postoji neko da prosto... Zato što ti onda, ti rasteš kad imaš konkurenciju i razvijaš se. I to je uvijek dobro. Da, ali zaista ima dosta, sve više i više ispliva. Jeste činjenica da, ono što kaže, ja sam uvijek želao da upišem Akademiju primijenih umjetnosti i da završim savremeno devanje. I to jeste, sad, ali kažem, veliki je broj ljudi koji je zaista, što kažem, se pojavio. Nekad sam to pratio, proti kažem, sad više i ne pratim. Pa nemoš ti ne pratim, niti mogu da vidim koje su sve to nove imena sam se pojavila, ali jedino što, znaš, ovo nije baš najvan posao, težak je posao, evo ti vrlo dobro znaš. Dobro, ja sam još... Zapravo je teško raditi s ljudima. Da, sa ljudima, a plus što sam ja i u proizvodnji, znaš, proizvodnja, stvaranje, odeće. Znači, nije ošte naivno, vrlo je zahtjevno i onda ljudi tu odustano posle 2-3 sezone, kao pojavi se neko ime i nestane, znaš. Šta te održalo da 28 godina ne odustaneš? Pa ljubav prema poslu, ali stvarno ljubav prema poslu, ja sam, evo, koliko puta već pričam, ja sam u osnovnoj školi znao da ću se bavim ovim poslom, znaš. I ono, kada je bilo kao čim ćeš se baviti u životu, šta ćeš biti, ja sam tada u 7. razredu rekao kao ja ću biti poznati modni dizajner. Mislim, što je stvarno retko za nekoga da zna u osnovnoj školi čime će da se zvanično bavi u životu i šta će mu biti, što kaže, ono, vodilja. Tako da sam našao ljubav prema poslu i to je to. Ja sam znao da ću upisati akademiju, da ću završiti i da ću se baviti ovim poslom i to je to. Znaš, vrlo jednostavno, znaš. Elena, kako je bilo tvoje detinjstvo? Da li si znala da ćeš biti? Pa ne, ja sam znala da ću se baviti modom isto. Ja sam kao klinka, sa bakami između ostalog bila je fotograf i ratni fotograf. Odrasla sam u kabinetu kod deda, pošto mi deda bio ministar kulture i profesor posle dugo godina. Ali mi je baka šila. Šila garderobu za sebe više ovako, iz nekog ljubavi. I onda sam ja kao mala baš šila garderobu za lutkice. I onda nekako sam to uvek želela, iako to nisam završila, jer nisam htjela da studiram u Belorusiji modu, nego sam završila grafički dizajn, ali sam kroz život studirala. Da, ali lepo, grafički dizajn, prvo veza, odlično veza. I dizajn interijera studirala, pa malo režiju, pa malo pijava, svašta sam nešto studirala. Ali nisam nikad dizajn kao dizajn završila. Zašto se nikad nisi odlučila za svoju modnu liniju do sada? Pa ja, zato što, upravo... Umoraju neki koji su... Znaš šta je stvarno, to toliko iziskuje koncentracije, pažnje i konstantne snage i ti moraš se time baviš konstantno. Ja nisam tip osobe koja drži dugo. Ja sam probala u dva navrata da budem dizajner. To baš moraš baš da voliš. A ja sam pronašla sebe više u radu sa ljudima. Ja sam više u fazonu da... Ti zapravo kao Zorica Marković mnogo voliš ljude. Ne znam šta voli Zorica Marković. Ne znam to ne vjerovan klip. Ne? Ne? Ne.
Zorica Marković. Znam ponešto, da. Ne znam da li znam ko je Zorica Marković. Možda si je radila. Da, naravno, sigurno. Omiljeni kreatori, pored Bate Spasojevića u Srbiji, ko se zapravo bavi ozbiljnim poslom? Pa mnogi se bave. Mislim, svako ko je... To je sad kao da kažem, svi frizeri super, pa nisu svi frizeri super. Evo Verica Rakočević se bavi ozbiljno ovim poslom. Peđa Đuknjić se bavi ozbiljno poslom. Bojan Petrović se bavi ozbiljno poslom. Znači, ne mogu da ti nabravim kad ih baš i mnogo. Mi kad krenu, ja stvarno sarađujem sa tonom dizajnera i stvarno tonom dizajnera radi ozbiljno posao. Svi koji opstaju. Da, svi koji opšte, to se lepo rekla. Su ozbiljni dizajneri, znači. Verica koliko dugo radi, pa, da zaista i egzistira. Dobro. Da. I Peđa je Peđa odlično. Peđa, evo Božom Peđu. Lepo je kada neko poput Bate pohvali. Pa naravno. Apsolutno, zaista ko vredi, a to vrlo rado. Sad ćemo da pogledamo kako je bilo na Batinoj reviji, pa da rezimiram utiske gde sam ja bio i zaista sam uživao. Znači, osjećao sam se kao da sam u Parizu. Eto, mi je drago da čujem posao od tebe, ti si svetski čovjek, putnik. Kako smo se danas nahvalili, šta je ovo? Ja obožavam kad sa Stevanom putuješ negde na aerodromu, njega svi znaju i puštaju. Zato kažem, čovjek putuje. Genijalno, nisam nikad takav VIP tretman dobila u životu. A nemamo biznis kartu. Bukvalno, ništa. Dobro, prelazimo na Batinu reviju iz Palate umetnosti Madlena. Bato, koja ti je zapravo omiljena tvoja revija? Je li uvek ona poslednja ili? Pa, u suštini jesam. Ili sledeća. Ili sledeća, da. Sledeća, da. Ne, pošto, da, jer kako se završi revija, ja sam već mozgom odmah u sledeća. Pa da, pa to je to. Isto, naravno. Ja sam odmah već u drugoj reviji. Ti već završio s tim, to je gotovo, ideš sledeća. Ja već razmišljam šta će biti za jesen zimom. Šta će biti? Tako, a bit će svašta. Neće sad otkriva šalica. Ali ne, ovo je zaista bilo uspešno, kompletno, nekako produkcijski, jaka, zahtevna, puno ljudi. Ja kad sam izašao na probu, malo da prošlo da vidim, se vidio količina ljudi rade, mislim, na celom projektu, ja sam stvarno ono kao ne zaprepastio, ono, prosto ne očekuješ toliko, a u suštini mora, da bi dobili taj kvalitet, prosto moraš, ne možeš sam, moraš da isprati ova ekipa ljudi tvoja koja zaista tebe poznaje, zna i zašto želiš. Naravno, tu je stalo ono briefing konstantno sa ljudima, ko što treba da radi, ali mislim da je ova revija zaista bila nekako baš kompletna. Jeste produkcijski, pogotovo potpuno drugačija od svega. Apsolutno. Reklame su ti bile ludilo, baš drugačije. Jeste. Dobro, to je i Porsche podržavo, da kažem, mislim, zaista koji je stao iza celog projekta, ne samo Porsche, nego i Bivek, Hitler i Cetar i drugi jaki brendovi, jer prosto, kažem, naš mod, da bi to zaista bilo na nekom nivou, mora da se priključe ozbiljne firme koje su pronašle svoj interes u svemu tome. Ali jedna od mojih omiljenih revija jeste ova u Majamiju. Recimo, Miami i New York, to mi je onako... Zato što je van Beograda. Van Beograda, da, i to sam dobio to najveće priznanje u Miami-u, 2011. A posle 5 godina sam bio u New Yorku 2-3 puta, isto revija, i u Soho, baš jednom fantastičnom prostoru, u katedrali. Ali, to je stvarno ono gde je baš Carrie Bradshaw gde se venčavala. Da, znam to ste. Tako da, baš u toj katedrali je bila revija i to je zaista bilo... Impresivno. To je baš bilo impresivno, baš je bilo drugačije, lepo. Znaš, to su sve momenti koji ti ostaju kao forever. Da. Ne, zaista je bilo fantastično, ne zato što sam prisustvovao, stvarno tako jeste, imaš ti milion dana s revija gde se pojemo, stvarno se ništa ne desi, ti se baš potpuno dao. Ne, ja zaista hoću da se osetimo svi, evo ti si bio. Kao da si zaista negde u Njorku, u Parizu, u nekoj svetskoj metropoli. Znaš, i vidio si posle i koptu pre i posle partije. Parti bio odličan. Parti bio odličan. To baš nedostao u Beogradu. Da, parti bio ludio. Nikad je bio backstage, više nema toga. Znaš, odličan DJ, sve, svaki segment mora da bude onako kako smo gledali, onako svetski. I ovi bi si tako kao to naša ekipa i ljudi vole. Naravno, kako ne. Pa više vole žurku nego išta. Da, tako da smo uspeno Ricardi i Chivas i Bifitar uživali. Ona kaže, samo smo uživali. Da, baš mi je drago. Elena, ti trenutno radiš na filmu. Pitanje je film Kruna. Posle svih estradnih zvezda prešla si na film. Sa kim je lakše raditi? Ovo, išli si počeo. Ali dobro, to je sve bio... Zato sam ja počeo od emisiju. To je bio nekako, pa dobro, ti u karijeri kad dostigneš nešto, moraš ili da ideš dole ili da napreduješ. To je logično. Logičan sled, da. Znači, meni je emisija... Pa da, pa dobro, zavisi. Ja, na primer, volim, generalno, meni je uvek inspiracija, film kao najveća inspiracija,
I generalno ljude sam više doživljavala kao što je psihologija moja prva ljubav, pa sam prvo to radila. Da, da. Dečju psihologiju. Pa mi je nekako to povezano, opet sam više bila kostimograf nego što sam bila stilist. Jer ja da. Da poredim kako razmišljaju moje kolege, ja totalno drugačije gledam na stvari. I onda sam se u tome pronašla potpuno i to mi je sledeće što ću raditi. Imam dva neka projekta već u najavi. Kako, koliko je teško raditi film? Preteško, užasno teško. Koja je razlika? Užasno prljavo, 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 jako je prljavo. Naporno. Teško snimanje. Traje beskonačno, ti duža si beskonačno. Spada. Pa da, ali ti nemaš slobodan dan? Uopšte. Nikada. Ja sam 10 meseci bila bez slobodnih dana, uopšte. Ali i noć i dan i stalo... Ne, bebe, užasno, užasno, užasno. I gde zapravo ti, Elena, pripadaš? Pa, na Mars. Ne, gde pripadam, ne znam. Moram kažem ovaj primer Tom Forda koji je otišao, mislim, iz model, ima film čovjek. Pa da, genijalno, obožavam. Genijalno. Oba filma su mu genijalna. Stvarno. Da, ali ja sam išla malo studirala režiju, zato što mi je to zanimljivo. Znači ti ideš NN Media da otmeš posao? Neću, ne radim reklame. Dobro. I drugačije smo s Verom, ne znam zašto. Lepo, lepo sarađujemo i dalje. Ovo je... I dalje. Ovo nije bilo namerno, stvarno sam se zakrcala. Nije shade. Nadam se da oni od prevelikog posla reklama i zvezdi ne gledaju moju emisiju, ne, hoću da pa kažem da je stvarno ovo. Film, bez obzira koliko je to teško i naporno i koliko se to iscrpi, da to toliko i ispuni, zato što radiš nešto što je veće od tebe u svakom smislu. I to ti ispunjava i to je toliko ono, srećeš me neko ko je dobro. Zato kada kreneš da radiš novu reviju, da li za onu predstavno kažeš i ova mi je bila bez veze, ova će sada pokida? Pa ne kažem to, ne, nego samo postoje neke nove zadatke, znaš, ovdje im, znaš, vizije koje, šta, kako, znaš, to sam se ovaj, realizuju, ali nemam sad kao, ej, sad ova je bila prethodno, ne, pa svaka za sebe, prosto, znaš. Nisi samo kritičan. Pa kako da kažem, jesam i nisam. Znam šta mi, šta je možda bilo malo lošije, što bi moglo da bude bolje, eventualno, to znam, ali to je normalno. Mislim, ti kad radiš, ti nekada i pogrešiš, to je normalno. Možda nas to zapravo tera dalje. Pa da, da, jer uvek, da, upravo, pa ima istine, ima istine, da. Ja nikad nisam zavljena. Čekaj, sad ću napraviti još jači komad, još bolji komad. Znaš, ovaj put sam, aha, ovo je bila boljka, znaš, to rame tako nije, moglo bi to, znaš, drugačije. I ovaj, to je logično, znaš, prosto je logično da negde u sebi znaš šta valja, šta ne valja i da to ispravljaš i da ovaj, ideš ka bolje. Prosto... Je li jednako tebe? Apsolutno, ja stalno vidim greške i stalno imam drugačije, ali se ne fokusiram da ne bi potpuno ušla neku psihozu, onda ne gledam previše. Da. Pa to je bitno, da. Pa da, da, znači što postoji perfekcionizam, postoji već psihoza i onda moraš da samo budeš u fazonu da naučiš od prethodnog projekta da, gde da. Si mogao malo bolje i onda te to razvije da budeš bolji još. Yes. Tako da, yes, onda mi je nezgodno bilo kad si me pitao kao izaberi svoje omiljene radove, a ja sam ali zato smo... Nisu se još desili. Zato smo Elena, ja i moj tim pripremili moje omiljene tvoje radove. Stvarno? Da, tako da ćemo sada da ih pogledamo. Elena, ovdje imamo naslovnu stranu, story, časopis story, Mina Jaković. Ja volim da radim sa Minom, baš dugo radim, a? Toliko da ga, toliko si baš si ubola, baš se kaže, otrošila taj... Da, zato što je ona nekako bliska moje prirodi i onda je ona tako sva graciozna. Da, i kao model je. Dobro, inače prva poznata ličnost koju sam radio bila je Mina Jaković. Stvarno? Da, pre 15 godina. Idemo na sledeću. Elena? Da, to je isto. Mina je editorial prošle godine koju smo radili u Porto Novom sa Dušanom Petrovićem koji je bukvalno genijalno. Ali ja njega pratim od kada je bio bukvalno beba, kad se rodio. Kad je šminka. Ne, kada je počeo da bude fotograf. Sada kad pratim od prvog dana, stvarno je napravo genijalno. Dobro, idemo dalje. Mine. Imamo Seve, ja obožavam Severinu. Da, to smo radili reklamu. Za Mozart se rade šerbeđi u kojem prehlada, kao da je mator, nisam očekivala da je tako mator. Što jedan znači dekica, mator? Pa dekica sa štapom. Znaš, ono gledaš, radite na filmovima i odjednom je deka sa štapom. Pa koliko imam godina? Mnogo. Sigurno 80 plus. 80 i možda čak i rekao da. Da, pa što se iznenada. Znaš, ono ne očekuješ. Da, uče, ono bi bio faca, frajer. Da, to je bilo baš velika reklama sa Milošem Bikovićem, Sefkom.
dobro, idemo na sledeću. Isto se, evo. A ovo smo radili posle snimanja spota s Azisom, slika, donala sam je ton garderobe, da je nateram da se slika. I onda je bilo, ono bilo po zonu, Elena, toliko si mi robe donala, ja moram sad se slikati. Ne znam kako je uspjelo. Znači, obzirom... Severina voli da slika. Ne, voli, ali ne posle ali ne. Snimanja spota 20 sati. Da, kad je prevorila. Da, ali je stvarno izgrmela na slikanju, bili smo pa u šoku. Dobro, idemo na sledeću. Da, Anastasiju sa kratkom plavom kosom. Da, Anastasiju sa kratkom plavom kosom. Naš novi projekat. Ja sam inače poslala Ceci snimak ovog i Ceca je bila pozvan, a ko je ovo? Ceca Anastasa je. Okej, okay. Bilo je mnogo dobro, da, napravili smo od nje... Imali smo i labudove na da, setu. Da, napravili. Umetnik jedan na Nevajar pravi labuda. U ono, veću je čak nego originalno. Mislim da je to... Totalno drugačije, izmenili smo je. Izmenili smo je fazu. Imali prostora za privatni život, pored svega, svih poslova koje trenutno radite? Srećno. Vama? Naravno. Meni bati! Mislim, mogu ja da odgovorim ako hoćeš. Nije problem. Normalno. Pa ugrabi se. Ugrabi se. Mislim, znaš nekako to se uhodilo. Malo posao i onda gledaš, aha, evo neko dešavanje, pa znaš, mislim, posto moraš odruška sebi da daš. Jel sa godinama padne malo bato energija, pošto meni malo pada, sam ne znao se to pada i podiže. Za da posao ili za ljubav? Za ne, sve. Ja sam da ne kažem za seks. Da. Ovaj, pa ne, nije tako kad imam slušaj, ja sam znao da budem možda tako lud. Blesav. Blesav, Boga mi, znaš, ovaj, ali nešto, stvarno jeste izopljujući. Hvala Bogu što ima posla i radi se, to sve super, ali znaš, nije to više onaj tempo, baš kad ti možeš ono kao, znaš, ajmo sad ono, svaki četvrtak, petak, pa znaš, kreneš sa iznocima i to ne, ali nekako i bira, nešto više i nisam to pozorio da sam pošto potom i moram, a i nema nekih mesta koji su baš meni nekako interesantna za izlaz. Znaš, to je ranije bilo zaista super klubova. Yes. Ja sam zaista ono bio... Meče ti vidi da se Beograd promenja. Ne, ne, nema, nema. Menja se, zaista se menja, nažalost. Mislim, nije da nema, ali prosto nije no, to... Puno, ali nema ništa zaista kvalitetno. Da, da je kvalitetno. Možda mi da otvorimo neki bife. Bife, bife, može. Da nam Ana Nikolić bude zaštitno lice. E, ali dobro zvuči kao bife. Bife. A, bife. A što bi to podrazumevalo bife? Što će sve biti u bifeu? Da. Ništa, ajde sad mi italijanski polako manekeni, da... Italijanski manekeni, može, italijanski manekeni. Za razliku, tu na primjer, što ne naši, došle. Što ne ja, što ne Bata, toliko pazim što pa, jedemo da mogu pa bude maneken. Ali mi dolazimo u bife, mi ga držimo, treba neko da nas zabavlja. Aha, mi smo gazde i gazdarice, kao. Pa ne, ali treba neka zabava da se vesti. Da. Ali dobra ideja ste, ovaj. Pa ne, dobra ideja. I to baš bife. Bife? Ne znam se. To je to. Jer ja gde god da izađem, iskreno, meni je dosadno. Na tvoj... Gde ćeš, idemo u bife. Da. Idemo u bife. I sad ovo ne... Ti se malo zbune, kao ljudi ima sladole. Ne zato što si ti tu, da. Već zaista sam se na tvojoj žurci savršeno. Ali, a si vidio kakva energija je bila? Još što mi je žao. Ali vidiš koliko je bilo dosta. Ja sam snimala, ja sam snimala. Ali vi ste toliko skakali, ne znam da si ti vidio kako su mi ovaj... Da, ja ne izlazim isto već od korone, nisam... Pošto si imala koronu 100 puta. Ne, nego od korone, u koroni nigde nismo išli. Da. I tako sam i navikla. Navikla. Inače sam, onako da. Sam bi povučena, sam introvertna i lenja. Da. I volim kod kuće da sam. Pa ja sam da ne vremena više ovdje za kod kuće, jer nekako mi prija. Znaš, da, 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 da. Tišina. Ali to se stvarno desilo u koroni. Ja moguće, možda to nesvesno tako, ali da sam primetila. Pre nego što pređemo na komentarisanje jednog parta gde smo ja i Bata bili, Elena, nisi bila jako sasnaje. A, snimala sam. Snimala sam. Da. Film je... Dobro. Ovo, mi kao smo u polici sad da ispitam. Da nam kažete šta će biti trend ovog leta. Bato, kako ja da se obučem sad na odmoru? Pa ti si već obučen. Pa ti ćeš obučen. Za odmor. Nezgodno je, ja stvarno nikad nisam znala šta je trend. Ja isto, šta je? Ne, nisam nikad... Bežim od toga da što imam svoj fazon. Pa isto. Svoju neku priču. Meni ja, ali ti kad si, znaš šta, ti kad pratiš modne trendove, da. Kad ti pratiš, ti kad da. Si tunovan na svu tu da. Energiju koju svetsku, da.
ti budeš ponekad ispred svega i nekako si u tim talasnim, na talasnim dužinama, da. Zato što si ti generalno na talasnim dužini mode. I ne moraš da pratiš što se dešava, ti pratiš i umetnost, i film, i muziku. I to je sve povezano. I ti viću napred, znaš šta će biti i šta će se nositi. Ali to je logično. I kako recimo dođeš da radiš neku veliku zvezdu i sad ona neće da primeni to što ti... Nikad mi se to stvarno nije da. Ne? Majke mi, ali nikad im ne namećem nešto što nije za njih. I uvek radimo, razgovaramo i radimo, ako nešto se neko ne osjeća u tome, zašto bi ti njega terao, naravno, da naravno, nije, nije poenta da ti njega teraš u nešto što nije, on ne može da iznese. Poenta je da to bude baš u korelaciji sa njegovim trenutnim stanjem, i psihičkim, i fizičkim, i to je ozbiljno, mislim, to je psihologija. Stanja. Da. Pa razna stanja. Pa dobro, psihologija ti pa, si ja se... sam ipak psihologiju prvo. Da, ali mi jesmo psihologi. Jeste, kako mislim, ne kad prvenstveno. Meni kad uđe u hotelje osoba, mislim, klijent, da čo nekako znam, već u prvim nekim naš koracima pričao, priči, već znam šta bi njemu bilo dobro. Pa to je znaš, iskustvo i psihologija. Da, apsolutno. Da ne kažem namazno. I veruj mi, ali pa, iz prve, iz kako već... skine sa štendera, To je to. Da, i meni isto to. Ja već unapred znam isto šta njoj odgovara i ona možda nikad nije očekivala to i fazona je kao wow. I to je nešto najlepše kad ti nju središ i ona bude u fazonu, nikad nije očekivala tako izgleda dobro. To je zaista nešto najinspirativnije što je mene, na primjer. I kad probudiš u toj osobi nešto potpuno neki vibe drugačiji. Da, jeste. To je ludilo. To je meni i ono hrana. To hrani, da. Jeste. Dobro. Imam još par pitanja za vas, pa prelazimo da komentarišemo story party. Bato, kako danas treba da se izgleda na jednoj modnoj reviji, pošto sam ja dugo razmišljao šta ja i tačka Stamara da obučemo za tvoju modnu reviju. Dobro, ja sam tamo naveo Black and White. A pazi, ne treba pretjerivati. Zašto? Baš treba da... Zato što je bilo, budeš najluđi. Najluđi, a? Na tvojoj reviji je bilo i balski haljena. A bilo je, bilo je, da. Zato ja tebe pitan kako treba doći. Pa znaš šta, ja nekako nešto ne uslovim svojih ljude koji pozovem sad kao morate da budete sa toaletama večernjima. Ja malo je to... Po bon tonu je najbolje doći u dizajneru, čija to je revija, i da ga ispoštuješ u tom fazonu je... Ili bar estetski, ako nemaš ako neki njegov komand, samo da ga ispoštuješ. Estetski koji je on... Tako, ako baš ne posluđaš neki komentar. Jer ti nisi poznat sa strane dizajnera koga inače ti nisi sa njim u bliskim nekim odnosima, da li si ti kupac ili nešto, kao inostranstvo. E, to sam te kažem, kao inostranstvo, gledam ove revije, jel i... Jer tebi ne dolazi neka budala sa strane koja nema veze za tobom. Mislim, može se desi, ali njih ni ne računamo. Ali često vidimo, znaš, da li to Balenciaga, vamo nama neki drugi dizajneri svetski, ali tako da kažem, znaš, vidiš kako su oni cool, kako su oni zaista cool opušteni. Imaš ti tu jačih outfita koji su baš pozvani da malo privuku pažnju i novinare, to je svakako neki poznati lični celebrity, ali u suštini, znaš, oni su potpuno cool odeveni, dobro obučeni, sa dobro nekoj energijom sede. Znaš, nisi sad ti došao na svadbu. Ali u Srbiji generalno još i dalje balska haljina kao sinonim. Ja, da. To je meni užas. To je meni užas. Evo, sad ćemo, mislim, posle pričati U Story partiju, pošto je bilo svačega. Koliko smo ograničeni, koliko su... Da, i dalje, kao da nemamo, kao imamo srpski internet, nemamo svetski internet. Da, ja stalno pričam ljudi, pa gledajte malo što... Otvorite malo te vidike i to... Evo, ja stvarno sam se trudila kroz celu karijeru da ih malo... Sad koliko sam uspela... Da, si se istrudila. Mi smo misionari, očigledno. Da, ali neke stvari ne možeš i neke emisije i neke... Stvari koje su malo jače, čak i najvećih zvezda su prevagnule na društvenom, mislim, na nekom širem polju i jebite, nema što se boži. Dobro zemljično, opisno. Nema veze, prošle nedelje je bio Gastos, ali mnogo više su. Pozdrav za Gastosa. Tako da prelazimo na komentarisanje story partija. Imamo na ekranu prvo gospođu Vericu Šerifović, zajednica instituciju. Verica Rakočić. Da ti ispravim. Šerifović. Juz! Da ti ispravim. Šerifović. Okej. Dobar, nisam kao koga sve kuća ne pominjala preminule ljude. Ja sam se zvonila da nije uzela muževo ime. Ne, Verica Rakočić. Šerifović. Znam, misliš, znam ženu lično. Da ti kažem da te zgazi, jel kao? Ne, nisam blizu.
Izvinjavam se. Ne, ne, sve u redu. Idemo. Evo, Elena, dame imaju prednost. Da. A Verica je, mene fascinira, srela sam je pre neki dan, bukvalno na ulici, prošla pored mene, ja sam ono, kako ova žena izgleda tako predobro, izgleda mlađa nego ja. Nerealno. Naravno, predobro, mislim. Zato pošto ti poznaješ i sarađujete toliko godina, zajedno ste u istom poslu, je li je to zaista u pitanju nega? Jer kažu da je nega najbitnije. I mlađi muškarac. Ali vidi, Verica je, ja znam Verica je jako dugo što se kaže, mislim da je to njeno stanje duha. Ona kako se ona osjeća i da ona tako znači. Mislim, činjenica da ona žena je negovana i da zaista i lepo poslu i ima lepo lice, negovano, to se stoji. Ali ona je full energija, full energy, ono što se kaže, klinke u duži, da, i to nju drži. To je po meni Verica i zato ona je tako kako jeste. Taka je Severina, taka je Super Goga. Je, Super Goga, da, super, da, devojčica, da, tako, devojčice. To su devojčice koje da, što gleda. Ja se nisam nadam da će ovaj, biti tako devojčica. Ja se nadam da će biti ne devojčica, nego dečka. Hajde, idemo na sledeću. Imamo... Lango, da. Da, Stvarno Lango. Elena? Ne znam ko je. Glumica naša, jako aha, poznata. Ja, tragedija sa našim poznatim glumicama je što su jako loše uvek obučene, većinom. I to mi je tako tužno, zato što u svetu su glumice sinonim stila, stila, generalno, kao stila, ali baš stila, ne kao garderob, znači baš su ono modne ikone, ono sinonim za modne kod ikone. Kod nas ne. Kod nas ne. Ova haljina je novogodišnja ukras, meni je jako žao žena. Da, žena da, prava, izuzetno jako lepa. Da, da, da. Meni je žao, ali ja bih volila da naše žene izađu iz ovih šljokičnosti haljina, koje su baš novogodišnje. I ovo je sve moglo da bude, model je super, samo da, da nisu bile šljokice. A model je cool. Model a da je to cool, bila neka forma, svila, teška yes, svila u nekoj dobroj boji, čak i crvenoj boji, yes, ona bi izgledala sto puta bolje. Sto puta skuplje. A ima savršenu kosu, vidite, ne, jako guste, lepo i stvarno. Prelepa žena. Ne, forma kao forma haljine je cool, ali samo da je, samo da je neki, neki materijal. Da. A to je, mislim, ono što se kaže, ustavno priča, malo pre sam se rekao, to su šljokice i haljine, okej, okay, ovo još i okej okay priča, ali vidjet ćemo primere neke. Naše žene samo tako sebe vide i to je to. Ja ne znam dok ne. Znaš, ono, gde je eksperiment? Gde je neko ludilo? Gde je malo da skreneš, malo da znaš, napraviš neki drugačiji vibe? Čekaj da se drže vibe, klasike. Ja sam uvek u fazonu, ako ne znaš klasika, šta. Drži se klasike, klasike i nemoj da... Ne možeš da omaneš, mislim, da, ono potpuno... Zaista, dobro, ajde. Prelazimo na sledeću. Hana Hadži Abdegić Tabaković. Elena. Ova noga me plaši, jako. Inače, Hana je jako zgodna. Plaši me ta noga. Angelina Jolie jednom izbacila nogu na nekom Oscaru i od tada su počele da izlaze te debele noge svuda na sve strane, skraćena ovom cipelom, koja bi trebalo da podigne, da napravi visoko. I ta cipela je skratila, trebala sandalu dobro. Inače, Hana Hanina jako, jako visoka, teška. Jeste, kako da je Hanu, Hanu Hanu jako visoka. Hanu je jako žepast ovome, ne znam koga nosi, šta je ovo. Ne znam što, i Hana isto pribegava uvek tim nekih Hanijama. Ne znam, ali ta Hana nije pevačica, ona izgleda kao pevačica na nastupu. Jer žene u Srbiji moraju da skapiraju da jedno je da, bina, jedna je scena, jedno je spot, a drugo je osoba koja nije pevačica, koja je van scene, koja je u realnosti. Ona, je u ona jeste na red carpetu, ali ona je u realnosti. Ona je nafrakana, da, da, ima repinu, ima haljinetinu, super, ali na sve to ona izgleda kao pevačica na nastupu, a ne znam zašto. Koji je razlog? Ne, ja se uvijek pitan, iskreno ti kažem. Meni je žao. Zašto ne neka dobra forma? Ne treba, ne treba, ne, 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 ne treba, evo mi ćemo da komentarišemo. Meni, ali to se dešava, to je tako ceo život i nikako ne mogu da razdele šta je zaista... Mislim, ja kapiram da oni žele da budu pevačice. Možda da ja postanem stilist. Molim te. Da svi izgledaju kao pevačice. I vi! Dušo. Dobro, idemo dalje. Dušo ne bi neka. Marko Đurovski, Marija Đurovski, njegova supruga. Fenomenalno. Iskreno. Wow. Da, Marko uvijek me voli uvijek. Dobro, on je pomeren. Da, u stilu meni se to sviđa, oni su to super nose, ona nosi prelepu haljinu. Fenomenalno sandalu i torbu, neku genijalnu, ne znam šta je to. Da, ali stvarno izgledaju da, to. Da, da. To je to. Ovo je red carpet ljudi koji su poznati, koji nisu pevačice i koji su zaista elegantni, sa stilom, sa kečom, imaju trenutak, stil, super su, baš su. Sebe nisam stavio u modni
žiri, nisam ni batu, nisam htio da bi imao pretencijozno. Pa ne, ne, ne treba. Pa dobro, idemo dalje. Komentarišeš sam sebe. Pa ja bih... Suzana Mančić i njena ćerka. Što se smeješ? Pa zašto sam vidio kako si pogledala? Ne, meni je ružno da neko, bez obzira što je klinka, nosi patike na red carpet. Generalno, to je neprimerno, čak i za muškarce. Ako nisu Kanye West, jer je on stvarno lud. Ja sam obao Kanye West. Dobro, ti si lud kao Kanye West, onda. Ovaj, da. Pa Suzana je vrlo elegantno obučena, žena u godinama, fenomenalno izgleda. Ne, stvarno. Znači, patike nikak. Patike zaista, ne znam šta je razlog. Da, čerka je mogla da se potrudi malo. A ako je već obukla haljenicu, mogla da neki buc da obuje na ovu rok kombinaciju. Da, recimo, buc bi bilo već okej. Sasvim okej, da. Već bi bilo ovaj... Malo u rok zone, bilo bi okej. Da, da, već bi druga priča bi bila, drugu priču bi pričala. Pritom je i našminkana, sređena, i onda kao nedovršena. Može kao takva moda. Da, samo baš ove patike moda. Nije, on je. Neprimarno je, za story party bi trebalo zaista da bude preelegantno. Pogotovo ženska, zaista, mislim, osoba je zaista... Jedan naš poznati šminker je u mom salonu izjavio sad u subotu, neću da ga imenujem, iako Elena zna da ja mogu da imenujem, kako svako ko se nije pojavio na story party, a poznat je zapravo zvezda, jer se na story party nisu pojavile zvezde. Ne osjećam se kao zvezda. Ne, glupa konstatacija. Dobro, znamo ga, idemo dalje. Dobro. Nikolija Radović. Meni ona nikad bolje ne izgleda. I meni. Da, odlično je. To je ta elegancija o kojoj pričamo. Znači, ona zaista oblači svašta na sebe, zaista i eksperimentiš i iznese. Ona super, sve to super. Ali ovo je primereno... Fantastičan primer osobe koja se oblači pomereno... Za spotove, da. Za spotove, za sve kako treba da izgleda na crvenom... Bukvalno kako treba. To je to. Svaka čast. Stvarno svaka čast. I meni se ovo jako dopada. Ne, da. Idemo dalje. Marina Tadić. Ne znam šta da mislim, ovaj haljen ima previše volana. Ona je prezgodna i prelepa žena. Da, i ona ima dobro fazu. Da, ona se super oblačena i inače je jako stilizovana. Da, stilizovana. Mislim i ova haljina previše. Možda to učivo bolje izgleda, moguće, ali ovako na prvi moment kad pogledaš, stvarno je previše volana. Jer je previše pozadina, ima previše dešavanja i crvena. Znači, slika verovatno nije baš bila dobra. Meni su se slikali na žurnalu, izgledam katastrofalno, izgledala sam prelepa. Tako da idu fotografije ponekad. Pa uvek idu fotografije. Ovo je gornji deo zanimljiv, ali kao ovo dolinu... Da, ja kapiram da ona uživo izgleda fenomenalno. Da, uživo je, mislim, moguće da... Jer ova haljina izgleda kao da je jako skupa. Da, ja bih to rekao kao da je... Jako skupa izgleda haljina. I mislim, super je, i sandala je super, i frizura je super, ali ona je uvek super obučena. Dobro. Da, ona je samo... Jeste, jako skupa. Idemo na sledeću sliku. Edita Radinović. Ona nosi budoar, nosi akvazura sandalicu, nije me nikada pitala, znam da se zezala da su joj rekli da izgleda kao stjordesa, ali zaista ja sam je videla uživo, pošto je došla posle eventa do nas, i zaista je izgledala kao jedna lady. Da, ovdje je više kao lady. Lady i jaka lady, da. Ali bih volao da vidim još neku... Ja sam sad da kažem, pošto sam ja privatno dobra sa Editom, ja više volim Editu atraktivniju. Dobro, dobro. Jer smatram da ona može sve da iznese. Ne, ali ovdje pričamo... Ne, baš je bila lady. Like, ne mogu nikada da zamerim nekome koja je izabrao da bude lady, na kakav god event, ne može bude greška. Ne može bude greška. To nije greška. Ovo nije greška, ali bih volao da vidim nekoj cool haljini i nakon malo da se buše. Vidjet ćete kada izbaci album. Da, što bih volao da imam. Sva što smo radili. Nekako bi je više pristelo. Iako je skroz... Ne. Prelepo, ja bih volao. Što kaže lady, da. Bravo, idemo na sledeću. Ovo mislim čovek u crnom modelu koji izgleda kao da je obezbeđenje u stavu. Pa kako obezbeđenje ima 20 kila za sve? Pa znamo da vidi kako ima u stavu. Mislim, ne, čovek nosi lepo delo. Da, ovaj stav je malo vrlo... Ne znam šta bih komentarisala... Sada bi bio više muškarac. Ne znam šta bih komentarisala, čovek nosi crno delo, belo košulje. Da, to nema puno. Mislim, to je to. Dobro, idemo dalje. To je uvek dobro. Danijel Alibabić i Biba Barović. Pa mislim, standard, šta ovo, crno delo, ne vidimo... Ja ne vidimo šta je nosio. Ne, šta je, jako se teško vidi, jako se teško vidi. Samo, znaš šta bih zamerila ženi što nosi ovu tešku torbu koja mi je dnevna. To je što bi trebalo bude neke manje. Da, manja torba dnevna. Da ne opterećuje, prosto da ga opterećuje. Torba everyday. Da. Krenut ću moj drugarici Vivi. Dobro, idemo na sledeću sliku.
Bilja Bradović, meni je Bilja noga. Jedna od obiljenih. Još jedna noga, Angelina Jolie. Ha. Jedna Angelina. Jedna Angelina, noga, jedna noga. Meni je ovo recimo top, evo sad, da li ja imam ukusa, ne, a meni je Bilja izgledala top. Ne, evo sad ću ti kažem. Ajde, ako zoomiraš donji deo njenog stopala, dobra. Vidjet ćeš koliko je... Čarapa. Čarapa, Sija, znači, da. Jimmy Choo bi je ubio. Ove, koliko je njeno malo stopalce, odnosno na butinu koja vrišti i neproporcionalno jako je loše stala. Znači, da, prvo, to je... Jako loše stav ima, znači Angelina Jolie mršava, pa možda izbaci znači, noku i fotograf hoće. I to do naravno. Fotografa. Sandalu, kada imaš ovakav rez, nikada, znači kada imaš taj kar, ni crnu hanju pogotovo, ne smiješ nikada zatvoriš u sandalu ili ne daj Bože koliko Srbi vole čizmu da ovdje, da obuku, oh. Da skrate. Ova haljina da ima ovaj trougao. To mi je da, najgora greška na svijetu. To treba neki, što kažu, dva kešića, ono minimalno nešto ne. Da bude. Ako ćeš stvarno nosiš ovakav iako... kat, nosiš sandalu da. I ne izbacuješ znači, butinu. Znači greška je zapravo samo u izbacivanju o. Butine i sandala. Ali, pa to nije ali haljina je prelepa, ona je lepa, da. Šminka, sve. Bilja zaista zvezda našeg. Jesi, i ona, i on, tako, i ona ima dobru liniju, generalno. Ali znaš, šta je pitanje fotografa i malo to sve. Stav, da. Dobro, prelazimo na sledeću. Jelena Gavrilović. Wow. Ona peđu nosi i stvarno je wow, komad je, ona je stvarno stilizovana. Ponekad je ona malo pretera od pevačice. Pa dobro, glumica mora dobro. Da je blesava. Da. Ove, ali ovo, na primjer... ali vodi računa. Ne, vodi, bira, ona izgleda bira i vodi računa. Wow, ona možda nam je i najlepša glumica koju imamo. Da, jest, i vrlo upečatljiva, visina. Jako, ali sve. Ovo je možda i najlepša stilizovana osoba na ovom red carpetu bila. Ja se slažem, inače ja sam i sliku ih snimao za njene, bilo no, sam na mene, pošto sam bilo to jako dobro. Tako da je meni ovo baš bilo jedan dobar moment. Čak i ne zameramo u veliku torbu jer je sve tako jako cool. Pa nekako cool je. Jako cool. Cool, jako da, cool. Da idemo, idemo na sledeću. Vesna Dedić. Pa, mislim, lepo. Crveno na crvenom tepiku. Ne znam ovaj Kajiš. Kajiš je jedino greška. Kajiš mi je imala greška. Ne bih ja to tako čuo. Da bilo bi bolje da nije sečara. Pa, nekako mi naš... Ne funkcioniš. Loše funkcioniš, ali samo ta kopča je bez... Izostane ta kopča, izostane taj glam, taj luksuzni tač koji bi bio da je nakon naš čisto... Čak onako, i da je Kajiš stopljen sa figurom i da je haljina malo više stegla, korsetirana, malo jače da stegne, da nema taj Kajiš i samo neki nakit malo. Da se doda tu. Da se doda na akit. Da, i bilo bi stvarno wow. Da, mislim, ona je uvek ona, lepa. Da, ona je lepa gospođa. Lepa žena. Da, ovo je bilo nesuđenje. Nikad vulgarna, uvek lepa. Da, to je sve. Da, je. Dobro, idemo na sledeću. Ovo mi je prvi put da komentarišem, inače, bilo kakav. Bio si uzbuđena. Pa nisam, jako je čud, nisam to nikad radila. Sada ćemo vidjeti kako komentarišeš našu zajedničku drugaricu. Naša zajednička, jer mora da postoji mana. Isto je zamerom kao i svima, znači izbacila je butku, Marina sluši pažljivo. Izbacila je butku, zatvorila je stopala, sandala bi funkcionisala, sve ostalo je. Ne znam ko je radio ovu haljinu. Peđa Đukić. Jel da? Kod njega se baš vidi, on ima taj dobar korset koji te onako da. Baš... I koristi lepo skupinu. Znači viskozina noga. Kao i svačije noga. Pa i ta, i ta, ta, da. Masna srpska J-Lo noga. Eto. Da. J-Lo ima taj efekat masne butine. Mislim da je ono nije trebalo malo ovdje golo, pa ovako golo nekako... I ja, napitala sam joj druge slike, na ovoj slici lepše uživo, da. Lepše uživo. Mi smo zvanične, oficijalne slike sa... Da. Mada ovaj, mislim, lepa je boja haljine, sve to stoji. Mislim, ona je meni šarmanta, ja njegov cijel ovako skroz. Ja generalno bi sad ukinula, ovaj Versace, ovo Versace cipelu bi stvarno bacila svim u smeće. Zašto to nosila? Ali da, to je imam meni ja, to, a toliko kopija da više... Da, moj originalni kopija, ne, ja sam puno bacila kopije, u smeće, da. Iskreno... Ne, u tom momentu je bila cool, ali više ono, to je da. Tako trebalo. Da, zato što je baš onako ružno. Da. Idemo na sledeće. Ovi što su stavili jednu photoshopiranu fotografiju. Nije. Nije? Ne, ovo je opet. I jedino u dogovoru se stavili. Kako ne, ona ne bi dozvolila nijednu fotografiju da izađe da nije photoshopirana. Jezivno. A ovo su slike sa oficijalno. Meni ona generalno, prvi put se javno izjašnjala da je ona meni jeziva. Ona mene davno blokirala. Hvala joj. Pa dobro, onda neće ni da vidi. Pa kako ne, sigurno će vidjeti, meni je ona uvek vulgarna, jeziva, only fans, zaista, ona tripuje da je Kanye
sramota jedna. I ova Balenciaga torba, super, ova Balenciaga torba. Mogu da kažem samo nešto o račun Balenciaga? Ajde. Mislim, njih su zaista raskrinkali za pedofiliju. I posle toga, kako nisu smenili Demnu, i dalje su to pedofilski brend i zaista to je sramota. Pogotovo majka dve devojčice, da ona i dalje propagira Balenciagu, a ona je tako advanced za sve, prati trendove. Prati sve trendove, a onda je kao okej da nosi brend koji se bavi... se baš bio ono u pedofiliji i propagirao pedofiliju. Ali nevezano sad što se tebi ne dopada njen rad ili nama generalno, jel ovako treba doći na story party, ovako obučen? Meni je ovo za tvoju reviju. Ne, može, tako je. Meni je ovo za tvoju reviju. Hoću dođem kod Barbara Spasović da ostavim stvarno utisak i to je za reviju. Možda ne u njenim godinama. Da, da, ali za crveni tepih stvarno mora neka top halja. Ali to znači da si mogla neku haljinu našu. Ma ne, znaš šta, ona to u njenom fazonu. Uopšte nije pitanje, to jeste u njenom fazonu. Ona je meni bulgarna, Balenciaga mi je jeziva. A je ovo sve Balenciaga? Ne, ja mislim da nije, ne znam. Možda i jeste, ali ne bih rekao. Ja sam videla neke slike i snimke. Zaista na veš, baš posjeća dosta da... Ja sam videla neke slike koje nisu ovako lepo sređene. Ovo i to nije baš izgledalo tako lepo i onako baš... Ne znam, ne. Idemo na sledeću. Natašu Bekvalac. I meni je baš slavno. Pa meni Nataša super izgledala, da ti kažem, ovaj... Ono jedno milo, čedno, divno biće. Kako mi vage čedne? Ali samo, ja jedino zameram Nataši, ona ima velike grudi i te grudi su trebale da se drže nekim bretelama, da joj ne bi ovaj body spadao koji nema bretela i bilo bi malo bolje. Meni je Nataša uvijek dobro. Jeste, Nataša uvijek dobro. Jeste, ona u svom fazonu, lepo. Ne, apsolutno se složim. Žena sa stilom, ali to vidiš kad je neko sa stilom generalno i to ti onda... I sa godinama dobija, češće, faca je super, pa što se svoj sreli. Prelepo. Oni tako devojčica. Pa da. Ali bukvalno je to neko prelepo. Pa ona pazi šta jede, trenira žena svaki dan. Ne, ne. Ali imaju prelepu genetiku, misle, sve one su lepe. Sve su lepe, da. Idemo na sledeću. Seka Aleksić, Elena. U kojoj si Sekinoj grupaciji? Tim Seka. U grupaciji... Rich Beach. Ne, u grupaciji Seka u Rick Owenski iz Buci ispred... Ali Seka, carica sa Bovincom. Ispred, da, carica potpuno, ispred Berhajna. Ne, ovo je egipatski trenutak. Ovo je Kleopatra savremena. Da, ma super oni to sve pakuju. Dobro. Super je ta haljena. I to je verovatno Rick Owenski, koliko se sećam da je. Vrlo moguće, da. Vrlo moguće. Seka i Rick Owens, to je nekako... Ali volim što su se vratili na crno i zlatno. Skapirali su da ipak moraju da malo kikitiraju sa njenom ipak ličnošću. Da, i sa generalno sa njenom publikom i sa svim time, znači, naći će onaj balans koji je zapravo ideal, da budu malo i taj underground koji voli Stanislav. Meni je Seka ovde bolja, nego Rick Owens, su ispromenili Seka top. Ali mislim da je ovo isto Rick Owens. Ali ovo je moguće da Rick Owens podsjeća... Meni je ovo top i ona mi je ovde presimpatična, kakva mi je bila nekada. Super za scenu i sve super, da. Ja sam potišao i da... I to je to haljina, i to je haljina koja je elegantna, opet je... Seksi. Da, sve to. Potpuno sedmena linija, ali atraktivno. Zašto nam nisi dao u nekoj haljinetini da komentarišemo? Pa iskreno, birao sam ko mi je simpatičan, nisam teo da stavljam nas, nisam teo da stavljam neke ljude koje baš hejtujem i ni neke koje mnogo volim. Ja sam videla jednu osobu koja je bila u venčanici i beloj dugoj koja se vukla na podu i samo sam razmišljala da li ta osoba zaista vukla tu venčanicu dugu koja se vuče, šlep koju su gazili, koja je bila prljava i crna. Kako sam ti ja bio? Ti si nosio kožno plavo, to je lepo. Imao si neke jezive patike, šarene. To je Reebok Kanye West. Da, koje su zabranili. Više nemoj da se kupi. Pa ne znam, da, malo su mi bila možda... Imaš ti bolju obuću. Imam, ali htio sam da zadam domaće, znam da to niko ne... Ne, to plavo delo kožno je stvarno fenomenalno. Ni to niko ne. I super, a da, ali ti nećeš da reklamiraš koliko imaš dobru liniju. Pa neću, zato što je apropo svega onoga što smo pričali. Ja bih recimo tebi sako zadržao, ali bi neke druge pantalone. Znaš, i uz te patike bi to drugačije znao. Da, da. Možda čak i uz džins. To bi drugu dimenziju. Čak i uz džins. To ti kaže. Onda bi imalo drugu dimenziju patike i sve. Znaš što se najviše sad sviđa? Ali ako si mnogo, po meni, to bi bilo se, a malo više sjelo. Znaš ono sija, onaj metalik, ja volim metalik, ali to si ti. Ali samo sako, crne ne kreće. Sada mi da nije bio u zlatnom modelu. I bit će prilike. Ali...
Ne, ne, mislim, ali znaš što si mogao u stvari da uradiš farmerici? Mnogo mi se sviđa taj trend, izvrneš ih naopako, i džepovi su naopako. To sam sad slikala, da, sa Mirkom Tobašićem sam baš slikala jednu Hrvaticu i to izgleda jako cool. Probaj. Hvala. Probaj. kako ste se proveli u mojoj misli? Pa ja, čekaj, kraj. Da. Moguće. Već? Mi ćemo da pevamo, već, kao pevačice. Da, da, moramo sad da pevamo nešto. Da, da. Hoćeš da ostane mi i sledećim gostima. Pa bar, može. Bar dva playbacka da uradim. Koja ti je omiljena pesma? Ja ću da igram, ti pevaj. A ima ih dosta, više sad ne znam koji repertoar hoćeš. Ko narod. Narodno. Evo ceki pa bi nešto. Crno i zlatno, Elena. Narodna pesma. Brzo, brzo. Pa nešto šta god od ceci. Ja te... Ne smeš nešto drugo da kažeš. Nije, ali nije, ne znam ni jedno drugo, ja samo cetine pesme znam. Znaš. Dobro, da. To je, ali ja stvarno sve to samo znam. Opet, to je to. Sve ostalo sam morala dalje, googlom, cetu da. Nisam. Tako je. Tačno. Ništa, ljudi. Ja sam jako uživo, iskreno nisam se osjećao kao da vodim emisiju. Da, divno. Niste. Kao da nisam gost. Bukvalno, i ja kao što sam voditelj. Ima dosta pametno da se čuje od tebe i od Elene, Bata. Mislim da ste sve lepo rekli i što ste imali i što znate. Želim vam uspeh na svim poljima, ne samo karijerno kako ga imate svako, nego i na svim drugim poljima. Pa da me jednom obučete konačno, i Elena koja me nikad nije obukla, i ti koji me nikad nisi obukla. E, vidjet ću, sledeći put kako. A, može neko drugi da me sluče, to ćemo već da vidimo. To ću ti dogovori sa... sa prijateljima. Možemo, mogu jedino da ti pomožem da biraš. Hoćete slači, više, lakše mi je to nego tobač. Pa ja mislim da je slači ja trenutno prevaziđen. Ti da obuci, a ja ću da gledam sa tobom kandidatom. Da, tako je. Ja mislim da je slačenje trenutno malo... palo u drugi plan. Koliko me to više zabava? Pa nikome, to je uvek... Kažu da je to zabava za sirovašnje. Daj ti meni dobar šampanjac, dobar burek. A jesu, idemo kroz ovu. To je hvala seks. Hvala ti, duša, znaš da ne idem... Znaš da nikad ne idem po emisijama, evo, kod tebe sam došla u emisiju. Prva pa, prvo pa muško. Hvala i vama, dragi gledalci, hvala i mojim gostima. Hvala. Vidimo se sledeće nedelje u isto vreme, a vi ostanite uz Planetu.